klompe. Drvena obuća napravljena od jednog komada drveta, izdubljenog, zove se klompe. Ne znam zašto, klompav je inače čovjek koji ima velike uši, ali u stvari je klopa, pa onda ubace ono m. A klompe se tako zovu kod nas. Klompe su popularne, bile uvijek u ovoj ravnici. To je zimska obuća i sezona klompi počinje negde sa prvim kišama, prvim blatom, prvim mrazevima i prvim snegovima. Obično se nove klompe kupuju u to doba. Recimo, kad se riba kupus, onda se kupe klompe đaku, dečaku, deranu, i onda on gazi u novim klompama, koje su čiste, apsolutno čiste, jel? Izašle tek iz ove radionice klomparove. I on gazi taj kupus, što je bolje nego da se nabija maljem ili rukama ili bosim nogama. Tako da te klompe posle toga postanu njegova zvanična obuća. Da bi mu klompe bile što udobnije, onda će mu deda onaj rub, gornji rub klompi, malo bricom sravniti i tamo zakucati jednu kožicu od stare šubare ili starog pršnjaka ili od zečiju kožicu koja se svim lepo izgleda na klompama, a da mu ne bi bilo hladno, stavit će u klompe malo slame, zobene ili malo sena, tako da će imati sasvim prigodnu i dobru obuću. Klompe nose i stariji ljudi, nose oni koji rade po dvorištu, po blatu, čiste štalu u njima, a boga mi idu i na pijacu. Kad imaš dobre klompe, nove, jake, imaš dobru pakliju, možeš da provedeš na pijaci koliko god hoćeš vremena, čekaš pravu cenu ili možeš da pričaš sa ljudima toliko dugo da ispadneš najpametnije, tebi nije zima. Klompe, naime, su jako dobar izolator i čuvaju nogu od vlage i od hladnoće. Klompe nemaju lub, to je onaj deo na peti, nego sasvim malu jednu uzvišicu, tako da se po tome razlikuju od papuče. Inače bi bile drvene papuče, jel? Malo nezgrapne, ali dobre. Prave se od jednog parčeta drveta. Najbolje je lipovo, zato što je najlakše ga izdubiti, a odličan je jasen jer je čvršći. Ne smiju da imaju čvor klompe jer mogu da puknu. U stvari, klompava treba ići vrlo pažljivo da se ne bi raspale, da ne bi pukle. Klompe su, što bi rekli, brand name Holandije i ja imam jedne klompe sasvim male, kao suvenire. Ne znam, kod nas ne prave, mogli bi da prave klompe kao suvenirčiće. Klompe su najčuvanije one koji prave Slovaci, majstori tog zanata. Ne znam, nisam ih video dugo na pijaci, ali znam da su klompe jedno vreme osvojile svet, istina, u jednoj svojoj varijanti. John je bio drven, a lice, onaj gornji deo, je bilo kožno i bile su vrlo popularne one klompe u bolnicama, one medicinske sestre su tako elegantno znale da klepeću tim klompicama. Klompe nisu više tako popularne kod nas, ima bolje obuće, jel? Ne znam da li ima jeftinije, šta može biti jeftinije od parčeta drveta, mada i može. Klompe se sada uglavnom čuvaju kao suveniri. Ja imam jednu levu klompu, klompe se razlikuju, ima i leva i desna. Ja imam jednu levu klompu od moje babe Gine, sasvim malu kao da je dečija, a sačuvana je vjerojatno zato što baba nikad nije u njima gazila ni u kakav svinjac, ni u kakvu, ni u kakvu štalu, samo eventualno u komšiluk.